Dobar dan, dobrodošli na preskonferenciju fudbalskog kluba Spartak Ždrevčeva Krv. Današnja tema je utakmica 25. kola Superlige Srbije između fudbalskog kluba Vojvodina i fudbalskog kluba Spartak Ždrevčeva Krv. Utakmica je na programu u sredu 6.3.2019. sa početkom 18 časova. Nešto više o tome reći nam šef stručnog štaba Predrag Rogan i prvotimac Lazar Tufekđić. Dobar dan. Utakmica dolazi u nezgodnom momentu i za jednu i za drugu ekipu. Ni Vojvodina, a ni mi nismo baš sjajno startovali u ovom delu prvenstva. Ja samo zahtevam od mojih momaka da nastave u ovom ritmu i da nastave sa igrama koje su pružili ova prethodna dva kola, ali ono što sam napomenuo i na prethodnoj konferenciji, fudbal se igra za golove, odnosno za bodove. Bili smo uskraćeni za više bodova, uzeli smo samo jedan bod, a po prikazanoj igri trebali smo da uzmemo još koji, međutim to je sad iza nas. I utakmicu će dobiti ekipa koja je lakše i brže prebolela poraz u prethodnom kolu. Očekujem da to budemo mi. Očekujte jedan Spartak agresivan, očekujte Spartak koji je željan dobrih rezultata, očekujte Spartak sa igračima koji su željni ponovno dokazivanja i potvrđivanja i da konačno zabeležimo pozitivan rezultat, šta god to bilo u sutrašnjoj utakmici, da li pobeda ili nerešeno, nama su bodovi kao i Vojvodini preko potrebni, prema tome mi smo maksimalno spremni, fokusirani za sutrašnju utakmicu, nadam se da će navijači uživati u otvorenoj, dobroj igri oba tima, a s druge strane očekujem da će moji igrači biti na nivou prethodnih utakmica i očekujem povoljan rasplet događaja na terenu. Hvala. I ovom prilikom da čestitam godišnicu Vojvodini uz maksimalan respekt prema klubu takve tradicije i prema ekipi koja stvarno zaslužuje bolji plasman kao i mi. Mi idemo da se nadigravamo i da potvrdimo partije iz prethodnih utakmica i da zabeležimo pozitivan rezultat. Da li je to pobeda ili nerešeno, vidjet ćemo sutra u 8 sati uveče. Dobar dan. Kao što je šef već rekao, dolazi nam teško gostovanje u nezgodnom trenutku. Znamo da i Vojvodina kao i mi nije dobro startovala ovaj drugi deo, tako da očekujem da će biti otvorena utakmica. Oni sigurno žele da pred svojim navijačima dođu do sva tri boda. S druge strane, mi idemo spremni. Nije bilo puno vremena da se pripremimo od vikenda sad za ovu utakmicu, ali smo uspeli da neke stvari koje smo propustili protiv ekipe Čukaričkog da nadoknadimo radom na treninzima. Izostajala je ta realizacija i te šanse koje smo stvarali u prethodnim utakmicama. Mislim da je vreme da sada to realizujemo protiv ekipe Vojvodine. Biće teško. Na nama je da pokažemo da zaslužujemo da budemo bolje plasirani na tabeli i da ovi rezultati koji su bili za nas, da to bude prošlost i da idemo ka vrhu. To je to. Lazare, kao što si napomenuo, problem je sa realizacijom. Videli smo iz Kruševca i ovde smo imali prilike da vidimo da si je dobro igrao i da si ti jedan od onih koji je imao nekoliko prilike i nije uspeo da postigne pogodak. Kako to objašnjavaš? Pa svako treba, bar ja tako razmišljam od igrača, da pođe od sebe, tako ja polazim od sebe da gledam da te šanse koje sam mašio, da analiziram, da pogledam snimak, da vidim gde sam grešio i da jačim treningom i da budem koncentrisaniji, da to nadoknadim, da u sledećim utakmicama, u sličnim situacijama ili istim, da mogu da odreagujem na pravi način i da postignem pogodak. Teško je kad se promaši, teško je kad se ne uzmu bodovi, pogotovo kad se prikaže odlična igra, ali to je opet fudbal, novi dan, nova šansa, nova utakmica, tako da se nadamo da će sad sve to što smo propustili u prethodnim utakmicama, da će sada da nam se vrati i da će biti pogodaka i da ćemo tu dobru igru da konačno krunišemo i jednim lepim rezultatom i da uzmemo bodove. Da li ima nekih oporavljenih igrača, Mačić se vraća u tim, hoće li biti promene, ima li povređenih?
molesne i kartone su dobili Torbica i... Tekijaški. Tekijaški. Tekijaški, tako je, ne vjerujem da su oni... Nisu ugroženi. Pa neminovno je, obzirom da je ovako zgusnut kalendar takmičenja, da dođe do odgovarajućih rotacija. Mačić je odradio pauzu zbog žutih kartona, on se vraća u tim, bit će još par izmena u ekipi. Da kucam, svi su zdravi, svi su spremni, za razliku od što smo napomenuli Cucin i Jočić koji su još uvek van stroja. Međutim, ostali igrači su maksimalno fokusirani, spremni i nadamo se još jednoj dobroj partiji u Novom Sadu. Ja znam da je i ovo sada za nama, ali molim te da kratko prokomentarišeš ovo pojavljivanje i uzburkivanje javnosti oko tvoje smene. Pa gledajte, kad se bavite ovim poslom, morate biti spremni na sve. To je sastavni deo posla i to je na neki način naš usud. Međutim, mi smo fokusirani, momci su tu videli, odnosno da ja nemam uopšte bilo kakvo što se tiče tih stvari, reakciju, mi smo fokusirani, oni su fokusirani, mi se spremamo za sutrašnju utakmicu i maksimalno motivisani izlazimo i idemo u Novi Sad.